Ako bude kao Đurđe, neka se mu čini do kraja života. Jel imaš plan? Dok ćeš još da nastupaš? Pa ja mislim do sredine februara i to je to. Imam još nekoliko nastupa, hoću da ispadem profesionalna i da ispoštujem sve što smo govorili, ali nismo zakazivali dalje i mislim da je vreme da onako malo se posvetim nekim drugim stvarima. Moram te pitam nešto, je bila Nova godina, bio je Božić, kupali su se pokloni, ti si meni rekla da kupuju poklone za predsjednika, kupuju čarape za predsjednika kod vas u radnji. Jesu kupovali sad za Božić za Novu godinu? Jesu. Koja političara kupovao? Predsjednik nosi samo najkvalitetnije, šta da ti kažem, kao što je nas da Fanta Soks, ali kupovao se dosta, nisam stigla zbog Đurđe da budem toliko u radnji i da ispratim kao prošle godine i da pomognem, ali zna se ko nosi najbolje čarape. Uvek imala sam sreće i uvek sam maštala o tome, ali on je uvek sa mnom i pogotovo sad dok sam u drugom stanju, dok nastupam, uvek mi kaže nikad ne znam šta može, da može nešto da se desi, da pozvi, da nikad ne znam, i on je sa mnom i to mi je najveća podrška. Nisam imala tako nešto nekada, da ti pozvi baš? Nije, sva sreća, nije nikad kupu, ali meni je lakše psihički kad je on tu, tako da mi smo tim. Često uvažiš njegovu kritiku? Stalno. I ne bih ga birala da ne uvažim njegovu kritiku. Hoćeš opet da kažem da si me čekao ceo život, a ne možeš sad 5 minuta? Tako da eto, pozdravljam vas. Joj, pa nešto sam se želela riblje kola. Ništa ne odvajam nikog, nego neko ko me ovako pri srcu. Jedva čekam to da vidim, tako da na nastupima na kolegama kod kolega sam bila, stalno nešto uspijem da prozvojim, ali nisam dugo slušala Riblje čorbe, tako da onako jedva čekam malo da uživam. Hvala vam svima, ljudi, ćao!